Welcome to Novi Sad. Jeste tu? Nešto ste mi musili. Da mi ispričam što imamo za danas. Maliću, Ima li te? evo me, Miša me sad dovezao, ja spustim se ka tebi. Ajde. Evo ga Burazir. Šta izmišljaš? Gdje si, bratelj moj? Gdje si, patoki? Gdje su papiri? Što imamo ovdje? Dve karte za exit. Evo ga pilot, evo ga kopilot. To je to. Odo smo na exit. Ćao majko, ćao sine. I evo je pumpica, sad će i kafica. Dobar dan, može jedna kafica? Kako je lepa kafa, jao. Sad da ti pitam, ja mislim da smo mi možda čak već i malo amatori za ovo, ali smo se istripovali, smo mnogo cool, tako da idemo na exit. Evo, sad ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Šta ti misliš, smo amatori, brate? Možemo neko drugo pitanje, nećemo o godinama da pričamo, zaista. Gotovo kafica, ajmo. Dunave, moj Dunave. Welcome to Novi Sad. Mi smo se nešto zaglaviška ovdje u Novom Sadu. Eto Uroše, kad si len da upališ navigaciju, znaš ti, sve ti znaš. Evo, situacija je sljedeća. Crkla mi je baterija od GoPro, tako da nismo snimili prilaz Petrovaradinu, ali nije ni bitno, pošto Boga pitaj kad ćemo da uđemo. Sad gledamo gde se radovi i testovi, kako se ulazi, ne može da se priđe motorom. Jedno vrlo zanimljivo iskustvo za sada, a kiša samo što nije ošinula. Biće veselo, biće veselo, aj zdravo. Ok, evo nešto smo kao ukapirali, da odemo do ulice Bulevar Oslobođenja, da tamo uradimo taj antidegenski test. Našli smo tu apoteku, ali nije tu, nego na nekom drugom mjestu. Evo idemo sad na to drugo mjesto da vidimo kako će da nas posluži sreća. Bah! Ovo iza mene nije strašno. Da pitam nešto. Nisu mi dali da se snimam. Strašno. I dok čekamo rezultate, još jedan red osveženja. Povukli smo i pokrenuli zabavu. Idemo. Dobro, grad je pun. Malo ste mi ispali. Grad je pun. Grad je pun, kao što vidite. Atmosfera je dobra, nadam se da ćemo da bez nekih sad većih problema uđemo tamo, jer čekali smo da uradimo test jedno sat vremena, pa smo onda čekali, to je sad čekamo da stigne rezultat. Mislim, stvarno je to brzo, ali čekamo da stigne rezultat. I tek onda ulazimo, bar se nadam da će ta kapija da bude prohodna. Ajde da vas ne davim više rezna kad ulazimo u exit. Verovali ili ne, Čalci uđoše. Uđo smo, koja komplikacija. Koji čalci? Koja komplikacija, još samo nađemo lokere da ostavimo stvari i kao... Evo je. Ajde, život. Evo ovako, pošto su pametnjakovići došli motorima na exit, nisu imali da staje kacige i ostale zebancije, postoje neki lokeri, ali ti lokeri koštaju 20 evra dan. I sad smo mi to nešto smutili s ovim ljudima i za neku sitnu kintu smo dobili, ali moramo da im kupimo nešto da jedu. Evo, kupujemo im, verovali ili ne, fornete da jedu ljudi. Samo da bude dokumentovano, to je to. Eto šta se ovdje dešava. Evo kartice da uplatimo parice, pa po 2 soma, a dosta. Čekaj da snimim to. Harač plaća. Možemo da idemo u kafanu. Vi nismo obeležili pivo, odnosno fornete, vi ste trebali obeležati pivo na ovaj grad.
I ja bih rekao konačno, aj živjeli. Aj živjeli. Za dobar ehid. I mislim da je vreme da počne. Ako kasapim ovo imena, izvinjavam se. Kako se tebi ovo činilo? Čini mi se, dobro je. Sjajno, totalno, znači dva DJ-a puštaju muziku, nosite sluške na učima, birate koji ćete to dva da slušate. A kad vam treba da se skulirate, skinete sluške, tišina, ono, može razgovor, može sve, sjajno. ASFM stage, skroz korektno je. Ovo je bio X-Bass stage. Drum and bass super je. Dva čalca zajedno 80 godina. Tisućljetna gospoda je odlučila dođe na Exit i da pokida ovo ono. Dobro. Samo jedna kratka pauza. Lorence! A da idemo sad? Jel si uključio? Jes. Dance Arena. A sada je 2:30 i vreme je za... Kao što to običaj nalažu, da se nešto čelebrc. I šta je ono, vrat suvi ili šta je? To, te dve stvari, ali jednu ovu tortilju lepinju što ih stavlju. Znaš što sam teo te pitao? Šta misliš, kako je mučenim devojkama kad idu u WC, kad je nama ono oko gata? Ima je verovatno mnogo, da. Super su ovi festivali i to sve, ali to je baš ono, kapiram, patnja. Kopaje su bila odlične. Da će to doživjeti, pitanje je sada, ja sam pravi post, gazda Beograda. Ja sam opet tu, na prave sam putija. A sada, main stage! A onda je i svanulo.
Evo, uzimanje para nazad. Jao, majko, što sam umoran. Možeš uzmu neke pare, možeš uzmu. I polako se pakujemo i da bežimo, treba se obući, hladno je, ima se smrznemo kao mačke, ako ništa drugo, bar nas nije kleta kiša uhvatila, što ne znači da neće, ali nadam se da neće. Kako je bilo, Odlično, nazad po gaće i ostale zajebancije. To je to, brat moj. To je to, brat moj. Idemo lagano za Beograd, brat. Evo, izlazimo. Ovdje je exit sa exita. Vidimo da li imamo ped još tamo. Pa ovo je malo da se provozamo, nismo odavno, da. Ja pričam, ne znam li da se čuje više od ove muzike, ne znam ništa, znači. Bitno da se vidi, montirat ćeš. Ne znam koliko se vidi ovo, ali motor ozbiljno prašnja. Kraj jednog lepog druženja. Malte ne izgleda romantično. Evo, neki se fotkaju, neki se smeju, neki se drže za ruke, a? Verovatno se i nekih novih ljubavi dogodilo noćas. Super noć svakako. A sada idemo na jednu brzinsku kaficu, pa kući. Ajde Marko, brzo 10 reći kako je bilo. Bilo je dobro, prašnjavo, puno ljudi, dobra muzika, dobro zezanje, hladno pivo. Pivo ne može samo hladno. To je 9, to je 11 reći. Znači samo hladno. Kako je gadna kafica, jao jutarnja bljak. Ovo su bele patike. Ovo su potpuno bele patike koje su bile uhvaćene u onoj kiši pre neki dan. A sada su uhvaćene u odsustvu kiše, u prašini. Šokovi. Ispade ovo skroz okej, a? Da. Šta bi promenio da idemo ponovo sutra? Pa rekao, sem toga što su neki morali da otkažu nastup zbog covida, generalno ne bi menjao ništa sem količine ljudi. Ma ne Baš to, je bilo nego puno, što bre. se nas tiče, naše organizacije, nas? gde smo Ništa, bili, što bre. smo... Šta bi ti menjao, majke? Pa ništa, htio sam da kažem da je ispala komplikacija oko ove testova i svega, ali na kraju je to odigrano u našu korist, ušli smo na taj VIP ulaz. Da. Našli smo lokere. Da, i evo sad kad smo izlazili, to je to za sekund, zamisli smo morali na drugu stranu, čekaj redove na ulaz, čekaj redove... Fantastično ispalo. Baš bi se drndali, majke. U svakom slučaju, matorci su bili na egzitu. Znaš šta nam je još ostalo? Šta? Pa da odjavimo epizodu. Aj, to možeš i ti. Ne, brate, ja ne znam ni da najavim, a ne da odjavim, brate. Evo, ja sam se odjavio što se mene tiče, brate. Jeste, čoveče, umorni smo, koliko je sad, 6 ujutru je, raspadamo se, hladno je, sačekat ćemo još malo da se popne sunce, nadam se će malo da otopli i bežimo kući. Hvala svima vama što ste ostali do kraja klipa i gledali like, share, subscribe i ostale gluposti, a vi ako hoćete uživajte još malo u vožnji do kuće. Laku noć.